Pozdrav ljudi, Vranješ ovdje. Danas ćemo drugi dio drame između mene i Valeta, to je Valentina. Vidio sam da je dečko objavio na YouTube kanalu o meni nešto. Ošao sam na njegov kanal i vidio da taj videoklip ne postoji, da je obrisao taj videoklip, a načuo sam da je angažirao neke trenere da ga treniraju da bi mogao mene izazvat na boks meč, da bi se mogao sa mnom potući, ali ja mu preporučujem da to ne radi, jer sam ja vrlo dobar i iskusan boksač već duže godina i opet sam počeo boks trenirat i vraćam se u formu boksa i svega toga, samo što je šteta što teretane ne rade, inače bi dalje trenirao, išao na treninge boksa, a njemu preporučujem, vidim da se nije smirio, da pokušava nešto mene izazvat, mene baš onako gadno me pokušava ishejtat na najgori način koji postoji. No daću, nije problem, ako hoće dramu i hejt i sve, nije problem. Ja sam za, meni nikakav problem nije ni hejtanje, ni svađanje, ni ništa. Toga nigdje neće dovesti, ali ako on hoće se samom svađat i hejtat se i tući i šta znam, neka dođe, nije problem, nek plati koliko hoće da ga trenira, ali neće mu to niš pomoći, jer sam ja vrlo iskusan i dobar boksač, jer tuše godina, tako da mu ne isplati se, bolje da što sam mu preporučio, bolje da mi se izvine, ispriča i to ćemo sve zaboraviti, jer ja znam da je on bolestan u glavi i da mu nije dobro i da ima problema psihičkih u glavi, tako da bi me to prostio, ali pošto on ne želi se meni izviniti, nego meni se nešto, nego preko drugih ljudi pokušava naučiti se boksati, tuć, da bi mene prebio, da bi mi izazvao na boks meč. Nek radi šta hoće, to mu neće uspjeti, mislim možda hoće, ali mene je dobiti jako teško. Da se boksa tiče, ponavljam da sam vrlo iskusan i dobar boksač, tako da ja mu preporučujem bolje da se ne kači sa mnom što se tog tiče, bolje da mi se izvine i zaboravit ćemo to sve, a on ne radi šta hoće. Eto, toliko to. I ovom klipu, ovo je neki kratki klip o tome, o toj drami koja je nastala između mene i Valeta. On je samo ovo htio, ja nisam ovo htio, on je sam htio, sam isprezivao na Instagram storiju, na Instagramu me sam isprezivao, ja mu šaljem poruke, pokušam doći do njega, ali on to sve ignoriše, ne želi ni pogledati moju poruku, ni ništa, tako da sam shvatio da on želi probleme i da želi ono što mu ja i da želi ono što mu ja preporučujem da ne radi, ali dobro, na njegova stvar, nije moja, tako da vidit ćemo kako će se nastaviti to dalje. Za tužbu ćemo vidjeti, da ću ga tužiti, vjerojatno hoću, vjerojatno neću, do njegove adrese pokušam doći, ali ne znam točno koja mu adresa, on je toli, navodno se preselio u Baranju, ali vidit ćemo, tako da ništa, ja sam Vranješ. Pozdrav.